Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Jedan danas opet u nizu francuskih recepata koji mi svi jako volimo, često pravimo i tako, a stekao je dosta davno i onako planetarnu slavu. U pitanju je, vidite po količini slanine, kiš Lorraine. Znači kiš iz oblasti Lorena, Francuske. Pošto se pravi decenijama, onda ga ima jako puno varijeteta, ali ono što je osnova u kišu to je da je prhko ili topko testo kora i da je slanina, jaja i pavlaka punjenje. Sad u poslednje vreme se stavlja i sir, pavlaka koja treba da je u stvari creme fraiche, onako bogata, ona naša nekadašnja prava pavlaka, domaća. Prerađeno mleko pa dobijena pavlaka. Sad se u poslednje vreme zamenjuje sa običnim punomasnim mlekom, pa se onda ili ovom kiselom pavlakom, pa se onda doda sir da se to malo pojača. Znači, sir je opcioni i novijeg datuma, ovo je sve od ranije klasika. Slanina nam je spremna. To nam je onako jedan omiljeniji deo u ovom kišu. I mi ćemo danas praviti recept po receptu gospođe Marie-Pierre Terral iz njenog kuvara. Meni jako dragog, još jednog od meni jako dragih kuvara. Drag mi je zato što je gospođa Terral 2009. kad je kuvar izašao, bila, u stvari još uvijek je žena, ali su onda bili, on je bio francuski ambasador u Srbiji i ona je ovaj kuvar napisala u 3 dela. Imam i posvetu od gospođe Terral, pošto sam bila na promociji knjige. Prvi deo kuvara je posvećen zgradi francuske ambasade u Beogradu i ona je dala prikaz ambasade, unutrašnjost, nameštaj i sve ostalo. Ambasada francuska u Beogradu se nalazi u samom centru Beograda. Građena je 30. godina prošlog veka, sva je u stilu art deco i zgrada i unutra nameštaj i sve. Drugi deo kuvara su recepti podeljeni po francuskim oblastima. Normalno nije mogla žena da obuhvati sve, nego je napravila neki odabir, previše ih ima da bi sve stali. Između ostalog tu je i kiš Lorraine. I poslednji deo, meni jednako drag kao i ova prva 2 dela, su pravila lepog ponašanja. Bukvalno se tako zove deo knjige, gde je ona napisala osnove bontona sa osvrtom na diplomatski bonton. To je bio samo mali prikaz kuvara, morala sam, pošto ga jako volim. Znači, recept je iz ovog kuvara, ali manje više stalno isti. Počinje tako što mesimo topko ili prhko testo i onda, dok se testo odmara, ćemo početi i sa filom. Za početak ću ja da izvadim iz frižidera jer mi treba hladan puter i hladna voda, pa ću da izvadim i puter i vodu iz frižidera. Tu nam je puter, tu nam je hladna voda. Mesimo prhko testo, onako kako mama ne voli, na stolu, bez činije. Znači, brašno. Što bez činije, gospod? Zato što ne sme puno da se pipa prstima i što mora brzo da se obradi, jer nam je sve hladno, da bi ostalo lepo i prhko i kad se jede. I sad ćemo ovaj hladan puter podeliti. Mi smo ovo prhko, topko testo, kako god, lenjo, pitu, kako god ga zvali, pravili bezbroj puta do sad u raznim varijantama, što ovde na kanalu, što kod Tijane na kanalu Pivokosa. Pravili smo ga i u secku, i u ovom mikseru, i prstima, i mama ga je mesila i pravili smo one naše varijante lenje pite sa kvascima, s ovim praškom za pecivo i tako. Ali ovo je jedno od najklasičnijih, znači vrhovima prstiju, što brže umešate puter u brašno, da se te čestice brašna oblože puterom i da prime na taj način što manje tečnosti. Normalno da će prihvatiti tečnosti, sjediniti se, ali će prihvatiti manje tečnosti i onda će celo testo ostati prhko i lepo nekoliko dana.
pored ovog brašna i putera treba nam jaje, pa nam mama molim te umuti samo malo jaja, nije neophodno baš da je umućeno, ali samo ga razmuti zato što ja, svi već znaju, nisam baš preterani ljubitelj jaja i najmanje volim ovo na ruke baš zbog jajeta, sve drugo mi ne smeta. Sad ću je preko ruke te jaja. Da predijem preko ruke. Boga mi nećeš, sad ću napraviti sredinu da uspeš. Pobećiš brzo. Neću pobeći, nego ću sredinu napraviti. Testo treba znači da bude te strukture peska i evo ga postigli smo. Mogu da ostanu ovako malo negde puteri, krupniji, to će da napravi lepu lisnatu strukturu i sad napravimo ovo što deca zovu vulkan. I sad ti tu sipaj, molim te, jaje. U taj vulkan? Tu unutra, da. A ja ću da dodam još ledenu vodu iz frižidera, još jednu kašikicu. Tako. Dobro mi je. I sad ćemo da ga umesimo. Znači, ne treba da ga mesite, treba samo da ga sjedinimo. To ćemo uraditi ovako kad smo sad umešali jaje u sve delove sa nekoliko pokreta samo dlanom. Znači, neću ga mesiti, samo ga dlanom sjedinjujem i imamo ovu čarobnu napravu da mi pomogne da sve to uradim kako treba, brzo i bez preteranih pipkanja i grejanja. Što manje radite testo, manje treba da se odmara. A videli ste i kad mama to pravi i kad ga umesi onako pošteno i sve i onda ga razvije bez nekog velikog odmaranja i onda to sve lepo stoji. Znači može i tako, ali tekstura tog testa je drugačija. Ako jako obratite pažnju, ćete primetiti razliku. Sad, stavljamo u foliju. Malo ćemo ga pritisnuti u neki onako okrugli oblik, jer nam treba je posle da bude okrugao. I u frižider da se odmara bar pola sata. Tu, na sto. Tako. Ovo kad radite u mikseru, mikser to mnogo lakše odradi ili secko, svejedno, ne greje puter, tako da onda čak ne morate ni da odmarate testo, možete odmah da ga nastavite dalje da radite, a kad radite rukama i pipkate prstima, normalno da ugrejete puter i onda mora da se hladi malo u frižideru. Sad će ga mama upakovati da ja ne pipam ovim mojim prstima. Tako. Tako. Mora da je dobro uvijeno u foliju, da se ne suši u frižideru. Eto ga. Sad mala pauza pa se vidimo za pola sata. Rashladilo nam se testo, kao što vidite nije se stvrdlo, znači stoji samo pola sata u frižideru, ali dovoljno da ga razvijemo na ono lagano pobrašnavljenom delu sa brašnovom oklagijom i sve ostalo. Ćemo ga razviti u krug koji je veći od ovog kalupa da bi moglo lepo da dođe sa strane i sve. A mama će da namaže s puterom kalup. Znam da ti to ne radiš. Ne je rastopljen, morat ćeš prstima. Znam da ti to ne radiš sa tvojim testima, da ti uvijek kažeš da su dosta masna, ali ja volim kad namažem, onda sam sigurna da će mi sve lepo spasti. Ne moraš koliko ti bude trebalo, ja sam stavila puter odokativno. Testo za kiš, isto kao i testo za tart, se razvije da bude relativno tanko, ali ne pretanko. I osnovno je da ga ima dovoljno za pleh. To jest da ga ima dovoljno za kalup. I si ti pravila, mama, nekad ove otvorene ovako pite na slano? Ja se nešto ne sećam. Pa jeste. Sad treba da se setim. Pa ako se setim, reću ti. Ne znam da sam pravila slane pite i nisam. Morala sam da idem po ovo moje pomagalo, ništa bez njega. Hoćeš malo tu brašna? Ne, mogu. Ti znači ne mažeš nikad test? Ne. Ovu kalup. Ima dosta putera. Pa odnos je ovde polovina količine brašna je puter. Znači 125 grama konkretno ima putera i 250 grama brašna. To je mera za taj kalup. Ali to je neki standardni odnos kod ovih testa. Znači, ti slane varijante slabo. Ne znam da sam nekad pravila neku slanu pitu. A si zato jela kod mene
Kod tebe šta sve nisam jela, pa pitam šta sam jela. Ja mislim da je dovoljno. Biće. Kiševi su uglavnom slani i imaju uvek to punjenje od pavlake i jaja utučenih, a tart, mada kora jako liči, taj koncept otvorene pite, znači dole kora, pa fil, pa pečeno, jako liči na tartove. Tart može da bude, pored tog što je slan, može da bude i sladak i nije taj krem obavezan. U tart možete i na drugi način da napravite. Ali da liče. Jedino što je ovo tradicionalno za oblast Lorene po kojoj i nosi ime, a tamo ima jako puno nemačkog stanovništva, pošto je granica Nemačke, Luksemburga, Belgije. Onda je ono što je karakteristično za nemačku populaciju, karakterističnije za nemačku populaciju nego za francusku, prisutna slanina i sve se radi sa slaninom. Imamo dosta slanina. Htjela sam baš da kažem pravo leto napraviti sa tom slaninom, ali čekajte jesen. Pa dobro, sad je već malo zaladilo, pa može. A kako ćeš, šta ćeš sad, ne? Sad ću ga, moram prvo ovde ivice dobro, znači uvek ovako nadole ga gurate da bi se ova ivica dole lepo napravila i da se ne bi odvajalo. Sad ćemo preći oklagijom viškove. Moj kalup ovaj nije baš najzgodniji za ove stvari, ali nije ni tako loš, zato što ima ovo da se lako stavlja i vadi iz rerne. Nešto prednosti, nešto mana. I sad ćemo pokupiti ove viškove i još jednom proći prstima i popraviti tamo gde treba. To je ono što uvijek kažemo za ova masna testa, prhka, topka, da su testa koja su dobra zato što dopuštaju greške i zaboravljaju te greške. Sad ako kao nama se desi da nije bilo dosta testa, dodajete ga od dole. Znači ne tu gde fali, ne ovde ovako recimo gde fali, nego od dole pa na gore. I proći ćemo još jednom oklagijom da sve lepo sravnimo. Sad ću ja proći prstima da dobro utisnem, da vidim gde fali i da dobro utisnem uz ivicu da nam ostane ona lepa šara kad se ispeče. Ovo se peče prvo na slepo, znači prvo ćemo ga ostaviti u frižideru bar sat, dva. Najbolje da stoji preko noći u frižideru, otvoreno, nikako pokriveno, zapakovano, ništa, da se isuši i dobro stegne i onda ga tek bockamo i pečemo sa papirom i onim kuglicama za pečenje ili pasuljem ili pirinčem, šta već ko voli da ima za to, kako se zove, pečenje na slepo. I onda kad ga ispečemo, onda ćemo ga ostaviti da se malo prohladi, a za to vreme napraviti fil i napuniti pa još jednom peći. Tako. Sad smo ovo sa strane, ja mislim, dobro uradile. Sad još samo jednom da ja prođem oklagijom, da skinem viškove, da ostane uredna ivica. Onda ovaj naš tart ide u frižider, a mi idemo na odmor. Od ovih viškova... Glava ne boli. Jeste. Možete napraviti mini tartić sladak da imate uz ovaj slan i nešto slatko da pojedete. Pošto je testo neutralno, stavili smo samo malo soli, tako da trpi i slane i slatke filove. Evo ga. I sad ide, znači, ovako u frižider na stajanje od 2 sata, pa se vidimo kasnije. Dok nam se kora za kiš odmara u frižideru, mi ćemo da ispržimo slaninu za fil. Hoćeš ti da pržiš slan? To je ono omiljen deo, to je ono što voliš. Da. Ovo je meso. A pržit ćemo je na malo putera. Ja? Da. I u slaninu puter? Pa malo da pusti, bolje da onako lepše zapeče. Slaninu ćemo namazati puterom. Nećemo je namazati, samo ćemo tigalj namazati puterom. A ovo ćemo ispržiti da bude hrskavo, ali da ne bude brown, nego onako taman. Ajde, ja ću.
Ja ću da uključim da se tiganj ugreje i da stavim puter da se malo otopi. A ti, kad se to otopi, počni da ređaš slaninu. Ili ću ja da ređam? Ja ću ređati, mogu dobiti viljušku da prevrćem. Evo. A to? Evo je viljuška spremna i ced kada se slanina ocedi od viška masnoće. Sam da se ugreje. A uladan tiganj. Ja ne volim da mi prska. Ko voli da mu prska? Niko. Evo ga, gledaj, već radi. Zato stavljaš u hladan tiganj da ti ne prska. Nemoj pretovarati, ovako imamo nekoliko tura. Time to je brzo gotovo. Ja, što su lepe. Sad ćemo ovako, još malo pomalo ispeći i ostalu slaninu. Prvo ovu dimljenu, a onda onu varenu koja prska. Ispekla se i poslednja tura ove dimljene slanine. Sad ćemo da ocedimo višak masnoće. Ja ovu čuvam mast, posle pržim na njoj jaja ili krompir ili tako šta god treba lepo. I sada ide ova varena slanina koja će malo da prska. Ispekla se i ova slanina. Vidi se da je mnogo drugačija od one prethodne. I još jedna tura i kraj. Testo nam se lepo ohladilo, stislo, sad je čvrsto skroz. Ti ga izbockaj, a ja ću... Boga mi to treba pritisnuti. Standard. Pa ja više volim da izbockam sad kad je tvrdo, jer onda sam sigurna da sam probola. Onako kad je mekano, sve mi se čini da mi se skupe te rupice. Dobro. Odlično. Još jedan krug. Pa napraviš nekoliko krugova. Bockamo testo zato da bi omogućili pari koja se skuplja od dole kad se peče testo da izađe napolje, da se ne prave oni klobuci. A i da nam se lepo ispeče ćemo izgužvati jedan papir za pečenje i sipati pasulj. Ja koristim pasulj, može i pirinač ili one keramičke kuglice za pečenje. E sad, šušk, šušk. Tako. Gužvamo papir zato da bi lepše onako obuhvatio sve. Inače, da je samo papir, on bi se otimao, bežao. I sad ću ja da uspem pasulja odosta. Da nam drži ovu ivicu lepo. E tako. Mi treba još pasulja. Pasulj možete koristiti bezbroj puta, pošto on kad se ovako ispeče u rerni je otporan na sve. Nije više za hranu, nije više da ga kuvate, ali zato možete da ga koristite za pečenje. Koji ti je to? Razne. Imam i pasuljice, i žutog, i belog, kad koji ostao, nije se potrošio, a ja njega. A dobro je da ima i sitnog i krupnog. Da se lepo uvari. Da, da lepo uhvati sve i kad pečem nešto sitnije, u sitnijim kalupima, onda mi je zgodniji ovaj mali. U stvari, onda je najzgodniji pirinač, ali ja sam se nešto opredelila za pasulj, lepše mi izgleda. I sad ide na pečenje, pa ćemo ga posle 15 minuta izvaditi, premazati umućenim jajetom da bi dobio taj fini film od gore i onda ga dopeći. Dok se kora za kiš peče, mama će da umuti jaje s kojim ćemo ga premazati. Ja ću da narendam sireve i da lagano pripremimo već i fil. A kako ćeš ti taj sir na trenicu? Da. Evo moje gotovo. Odlično. Ja ću da izvendam sir pa se onda vidimo kad budemo premazivali tart. Prošlo nam je prvih 15 minuta. Sad vadimo pasulj. Ovaj papir nije nikad tako topao da ga ne možete uhvatiti rukama. Uvek se da uhvatiti rukama. E tako. I
sad ćemo premazati dno i sa strane jajetom. Od gore ide fil na bazi pavlake i onda je zgodno kad se ovako premaže jajetom jer se napravi fini sloj koji ne da ova kora preterano omekša, nego ostane lepa i hrskava i posle par dana. Tako kiš traje par dana. I sad još 5 minuta da se jaje lepo zapeče. Ispekla nam se kora za kiš. Ja ću sad ponoviti ono što sam već rekla ranije za tart. Ako imate ovaj klasičan kalup za pečenje tartova i kiševa, obavezno ga stavite na malo veću tepsiju jer je lakše manipulacija iz rerne u rernu, posebno kad ga sad napunimo filom i tako. Moj ima na sreću ove sa strane silikonske drške i sve, pa nije neophodno, ali ovo je jako dobra navika. Ostavit ću ovu koru sa strane da se malo prohladi, a mama ja ćemo da napravimo fil. Ti, molim te, razlupaj ova 4 jajeta. Ti okreni glavu. Neću da okrećem glavu i dodaj ovo jaje što nam je malo ostalo od premazivanja. Pa ćemo onda dodati pavlaku unutra. Jaja su ono što je obavezno. Sad, količina jaja, količina pavlake, koja pavlaka, to je sad već, pošto je ovo recept koji se koristi jako dugo, svi ga koriste, to sad već varira. Ako hoćete, ako je zimski period, hladno, dobijate goste i sve, i ako hoćete da ovo bude malo luksuzniji, svilenkastiji fil unutra, onda ovde, pored celih jaja, dodajte, znači ostaje 4 jajeta, ali dodajte još i 2 žumanceta. Ako je ovako svakidašnji i sve, uvijek je problem ono kad treba 2 žumanceta, šta ću s belancima? Kad treba belanca, šta ću sa žumancima? Onda je najbolje, to i mama tako radi, jel da? Cela jaja. Da mi ne ostane. Onda je ovo naše, znači cela jaja plus ovo skroz dobra varijanta. Sad, druga stvar je pavlaka. Znači, rekli smo treba ona mlečna pavlaka sa 36% masnoće ili ona pijačna, čak i jača od toga. Ali, nažalost, ni jedan ni drugo nije baš uvek dostupno i sve. Tako da mi koristimo kiselu pavlaku i ja volim da dodam 1/3 ukupne mere kisele pavlake, jer ona onako malo da tu svežiju notu. Baš zbog toga što je kisela, malo doda svežine u odnosu na ovu slatku pavlaku koja je mlečna, kremasta i sve ostalo. Tako da ćemo mi to ukombinovati. Ovo je naš tart. Naš kiš, u stvari, nije tart, naš kiš. Po običaju, radimo šta hoćemo. I ja ću da ti dodam i ovo, a ti to samo slobodno onako baš muti, ne tako mešaj, nego ga baš onako Da ga baš ovako? Da. Bolje je onako. Bolje je onako, definitivno. Da. Treba i malo soli. Kod soli budite jako oprezni. Ovde bukvalno ide malo soli, zato što nam je slanina slana. Samu koru za kiš smo osolili, ne treba preterivati sa solju, ali ono što je obavezno u ovom receptu, to je muskatno orašče. Znači, sveže mleveni oraščić je obavezan. Tako. Što je lep. Jeste, ti ga baš ne voliš, ali znaš šta da ti radi? Da. I treba puno Biber. Sveže mlevenog bibera, jer slanina i biber fantastično idu, je li tako? Da. Jesi koštala moju slaninu? Voljela bi da malo ostane. Jel da? Da. Pa ti malo škrtije ređa i tu sad ostaje ovo meni. Da. A ovo da ređamo. Dole na dno kiša prvo ide sir, tako da stavi sir i onda slanina. I da pazim kako ređam. Treba 2 puta? Ne, treba 2 puta. 1? Samo ti stavi ono što ti ostane. Ako misliš da ti je ostalo, ja ću staviti ovde u ovaj krem. I slanina ide preko tog sira. Ja ću ovaj sir staviti ovde. Može? Može. Dobro. Ja, sad ću gledati slanine što više ostane. Što je dobro, deco ne odpojiva? To je ta, dobro, ucelo. Ova što se malo izdrobila, daj meni ovde. A šta ostane?
Ništa? Pa ostavi 1, 2, 3 te trakice tebi, 2. I ovako smo ispekle malo više. Jedna hoćeš da ti... Ne, Lala će ispeći još, samo ti to nareže. Dobro. Ja rekao da mi to se snabdimo. Da se mi to snabdimo, znaš kako je dobro. Pojma nemaš. Ona slaninica koja se izdrobila, koja, evo tebi još ova, Dobro. a ja ću ovde, i evo ti još i ovo. Dajte meni još koju. Evo i ovu. Ajde. A ja ću ovu izdrobljenu da dodam ovde u fil. Ovo je sad čista improvizacija. Mislim, bukvalno ne morate. Slanina može da ide i na tanjir sa papirom za odseđivanje. Ja volim cetku i tanjir, jer onda... Moram. Pa moraš da probaš. Jako je dobro. Jao. Kažem, ja volim na cetku jer ostane ovako, uvek se odsedi još i tu malo masti sa te slanine i to je mast koja je skroz lepa za korišćenje dalje, za krompiriće, kao što rekoh, i za pečena jaja i tako. Sad, ovo smo lepo umutile i ja ću to... Znači, neke zelene. Pa nisam dodala, slaninu sam dodala. A slaninu? Da. Vidim da nešto viška. I sad ćemo ovo da uspemo. Tako. Lepo rasporedimo svuda. Ovu tvoju slaninu malo gurnemo unutra. Sad će ona kad se malo pokvasi, pasti. Ovu moju izdrobljenu, izlomljenu. Ovako je po pravilu i ovako je lepše. Ja iskreno više volim da svu slaninu izdrobim i da je usitnim jer je kasnije mnogo jednostavnije kod sečenja i služenja i svega i kod jedenja i tako. Ali kažem, evo ovako je ispravno, a onako je praktično. I sad još malo sira od gore, pošto je ovo quiche Lorraine iz oblasti Lorraine u Francuskoj, koja se graniči sa Comteom, sa drugom oblasti, a iz Comtea je normalno čuveni sir Comte. Onda u kiš najbolje ide Comte, koji se kod nas se malo teže nađe, ali ovo je naš domaći sir koji je u klasi Comtea. Tako da je ovo naša varijanta Comtea, što je izuzetno lepo i dobro. Kako tražite? Jer je to domaći sir. Ne može da se traži, to je mala mlekara iz Gostilja, Gostiljska mlekara, može samo da se naruči preko interneta. I sad ide u reru na pečenje na 40-45 minuta u zavisnosti od rerne. Ostavili smo testo malo da se prohladi ovde, to još nisam objasnila, zato što na taj način, sad pošto ga pečemo ponovo, ono kad se ohladi, bukvalno se ponaša kao da ga pečete od početka, kao da ni nije pečeno, tako da se neće prepeći, nego će se taman za tih 40 minuta, što je relativno dugačko vreme pečenja, da bi se ovaj kremić iznutra sav lepo ispekao i zgusnuo. Testo se neće prepeći, nego će ostati onako zlatasto, taman kako treba. Sad ide u rernu. Divno. Budi dobro, jesi mu rekla? Budi dobro. Otvari. Ja sam majstor za otvaranje i zatvaranje rerne. Jel to lepo izgleda, majko Bože? Jel da lepo izgleda? Ja. Evo, kiš nam se lepo ispekao. On je sad ovako malo narastao zbog one kombinacije jaja i pavlake, ali će hlađenjem splasnuti i doći će na ono kako treba da je malo ispod nivoa svoje kore. Tako da ćemo ga sad ostaviti 15 minuta ovako u kalupu da se ohladi. To sam isto već svaki put ponovim. Kako je kora od putera, ne treba je dirati toplu, inače bi se jako bi pukla brzo i u principu morate ostaviti uvek to sipkavo testo mora da se ostavi da se ohladi. Kiš se inače jede topao, može i hladan, ali nikad vreo. Znači 15 minuta stoji, onda ćemo da ga izvadimo na tacnu i da probamo. Prohladio nam se kiš, sad ćemo ga izvaditi na tacnu i onda pripremiti za probanje.
Evo ovako, prvo stavite na nešto stabilno široko, ali uže od njega, da spadne ovaj gornji okvir od kalupa. I onda sad da proverim, ja ovo volim da radim bez rukavica ako se dovoljno ohladilo, a ovo baš i nije. Da bi prebacili na tacnu, treba nam samo palet nož da ga gurnemo i nešto da ga držimo. I sad, uz pomoć palet noža, ću ga samo ovako svući na tacnu. Bravo! Evo ga. Jesam dovoljno francuski rekla bravo. Odlično si rekla. E sad tim postavljaj, a ja ću da nam donesem salatu i vino da imamo uz kiš. Može? Sve na francuskom. Sve. Bravo! Došlo vreme i da probamo. Mama, hoćeš ti ovu tvoju slaninicu što si se mučila s njom što viri? Hoću što viri. Baš nju. Ajde. Tebi ova što viri. Što nisam pojela odmah na vreme, nego sad čekam da u tartu je pojela. Jeste. Jednom kad tat će priznati. Da moram ja. Da ja ovako primaknem tanjir. Ajde. Evo. Pošto je lepo odstojao, onda se i lepo seče, a još uvek je topao. Hoćeš sama da sipaš salatu ili da ti ja sipam? Ja sama. Dobro. Jako mala beba, sama ja. Dobro. Ja ne mogu da odolim da ne stavim ovaj sir od gore i onda tek kad sečem se setim da mi Tijana uvek kaže da će taj sir da se zapeče i da mi pravi problem kod sečenja i tako. Ali Bože moj. Gleda, izvadi to što ti pripada. Evo, izvadit ću. A to Tijani? To Tijani i slaninicu. Eto. I sad izvoli da probamo šta smo napravile. Izvolite, priključite nam se. Sad ću da vam kažem kakav je Saint Laurent. Kiš Laurent. Da. Volim da probam od ovdje gdje ima najviše kore. Pošto je uvijek ta školjka od putera i brašna fantastična. Tijana, što je dobro. Pečena slanina samo. Baš je jako lepo. Još je, pošto je topao, još je onako mek i kremast unutra. Slanina mu daje i krckavost i slanoću. Mama ga je lepo umerila probanjem, pa ima i dovoljnu količinu bibera, pa je malo onako, nije ljutkast, nego ima. Jela sam ga nekoliko puta, ali mi se najviše sviđa topao. Jel da? Ja mislim da ti se najviše sviđa salata. Ne. Evo je. Ipak slanina. Ne da je dobro. A sada probamo malo jedan gutljaj vina. Rekli samo neću uz salatu, nego uz kiš. Lepo mi je to ime otvorena pita, pošto on nema gornju koru, nego je tako otvoren. Baš je onako... malo mi je jako vino uz ovo. Treba belo. Ipak je to ta regija uz Nemačku sa belim vinima. Ali ja volim ova crvena, a i mama voli crna vina. Pa smo se mi odlučile da to radimo kako ne treba. Ali ovdje bi jedan Riesling ili ono Gewürztraminer išao, traminac naš, išao besprekorno. Šta, nisi ni probala Ja crno? ovo požvaćem. Neću da probam, nego da pijem. Dobro. Živjeli ti meni, čeri moja draga. Ponovo za rođendan, eto. Nikad nije kasno za lepe želje. Ovo za žene jako. Samo treba drugačija hrana, bilo bi super. Znači, dopada nam se. Savršeno, savršenstvo, savršeno. Ovo pravite i... Je li to predjelo dođe? Pa ono je ili predjelo ili glavno jelo ovako u salatu, kako ga mi sad jedemo toplo u salatu, je bukvalno lagani ručak, glavno jelo i tako, a može da bude i samo predjelo. Fino. Kažete, kad se baki sviđa, odlično je. Ne da mi se sviđa, nego super odlično. Probajte.
Ako treba da se ohladi, onda je više prednost. Može salate, a može i bez nje. Jel da? Može i bez salate, dobro. A lepše je sa salaticom, a posebno ako je ručak, onda je salata obavisna. Ali ako ga ohladite i radite kao predjelo, manje komadića, onda je sve jedno. Pre nego što završimo, da ti kažem jednu zanimljivost. Meni? Da. Znaš ko je jako voleo Kiš Loren? Ne. Hitchcock. Hitchcock je u svom čuvenom filmu Držte lopova sa Cary Grantom. Ima jedna scena kad Cary Grant jede i onaj drugi glumac, nikako zapamtim kako se on zove, jede Kiš Loren, omiljeno Hitchcockovo jelo. Tako da je to... To on je bio tako debeo. Ne znam da li je zbog Kiš Lorena, ali je svakako doprinelo popularnosti, onako širokoj planetarnoj popularnosti jela, jer pojaviti se u Hitchcockovom filmu nije mala stvar, je li tako? Jeste. A sigurno si gledala film. O, da. Ptice. Sve Hitchcockove, tako. Ja mislim, penđeru, dvorište. Pa čekaj, hoću se... Sever, severozapad. A pa da, to da. Pa onaj Vrtoglavicu i tako. Da. To bi sve bila Kim Novak i ova princeza... Grace. Grace. Da. To su bile njegove ljubimice. I Cary Grant. I Cary Grant. I moj. Ja da, i tvoj ljubimic. Bio moj, da. Claire Gable, Cary Grant. Stivila njih dvojic kod. Kako ne. Na slikama. Da. Pa si ih ti vidjela uživo? Na filmskom planu. Na filmskom I planu. televizijskom ekranu. Na televizijskom ekranu, da. Znaš kad si mi pustila Prahuelo sa ovih horom, ja tebi redom govorim, nema veze prevod. Sve znaš na pamet. Sve znam na pamet. A nije reći engleski. I šta je on njozi rekao i šta on ima prevod. A ne znam engleski. Koja šteta. Idemo mi sad lepo na miru da sednemo, da jedemo. Da. Hoćemo i grožđa. Hoćemo. Fino. A vas pozdravljamo. Ostanite nam zdravi i radosni i družite se i dalje sa nama u našoj virtualnoj kuhinjici. Javite se kako vam se sviđa kad napravite. Pišite nam i javite se kako vam se dopada kiš ako ga budete pravili. Mi vas pozdravljamo do sledećeg slatkog puta. Prijatno!